tvoj nevjenčani suprug imao seksualnu aferu sa Anom Ćurčić. E pa da, na početku je počela ta tema da se proteže. U stvari to se krenulo valjda od Ivana, koliko ja znam. Za tu priču o prijateljstvu Ane i Nikole ja znam i pre njenog realitija. Jer smo mi dosta pričali o dalom životu, o njegovom, upoznavali se, pričali šta se dešavalo, kako. I tada sam čula za Anu. Ja iskreno ne znam da je bilo ništa više od prijateljstva. Znam ono što je meni Nikola rekao i ne mogu sada da tvrdim, jer ja u tom periodu nisam bila u njegovom životu. Znači, mi smo zajedno 5 godina, a to je bilo, koliko ja znam, pre 7. O tome što ja znam. Tako da, ja znam da su bili prijatelji, da su išli zajedno na kocku, da su se upoznali, da je ona njemu pomogla za neke situacije koje su bile, da li za fudbal ili nešto tome slično. I to je to. A kako komentarišeš to što je on Ivanu ispričao tu priču, a ne tebi kao svoj... Pa gledaj, prva stvar, pogledala sam i poruke, to jest izašle su neke prepiske Ivana i njega. Ja u tim porukama ne vidim da on napisao da imao sam seksualni odnos sa Anom. Koliko ja znam, ne znam da li ste to ispratile. Tu piše nećemo o detaljima, koliko ja znam. Tako da Nikola ni u jednom trenutku Ivanu nije rekao, a i da je nešto rekao, mislim da nije okej s Ivanove strane da to sada u ovom trenutku plasira u realitiju. Ali dobro, to je njegov način. Mislim, mi smo okej, ja sam sa Jelenom okej i njegovom ženom, tako da... Jel se vi družite privatno? Pa, u kontaktu smo. Jelena i ja smo se družile dok je Ivan bio u realitiju. A Ivan i Nikola? Da, da, oni su okej. I čuli su se i on je... U stvari, on je pomogao Ivanu da, zato što on bio u konfliktu sa Anom, da, eto, kao razotkrije neke stvari, da ima da se mačuje sa njom. Ali čekaj, Soko, moram opet malo drugčije da postavim stvari. Leto se, naravno, emitovala emisija Narod pita. Mi smo tada slušali Ivana Marinkovića kako on tvrdi da zna koji je muškarac bio sa Anom. To ja ne znam, ja ne znam koji je bio. Dok je ona bila u svojoj vanbračnoj zajednici. On je bio pre, čini mi se, samo 2 dana Dalila ovde kod nas u studiju. I on je rekao da je mislio apsolutno na Nikolu Lakića. Da. Pa dobro, to je njegov pravo da misli. Pritom moram da dodam Anastasije da se nadovežem. On može da misli, mislim, izvini što ti sad upadam u reč. Ništa, reći. Ja znam, mislim, sedeli smo zajedno kada je on to pisao Ivanu. Tako da znam apsolutno od reči do reči. Imam i razgovore između njih, imam i Nikolin telefon. Tako da znam apsolutno u čemu su se dopisivali i u kom pravcu je išao taj razgovor. A samo ćeš mi reći koja je situacija s obzirom da je Nikola Lakić izjavio u Eliti da on uopšte nije u tako pristnim prijateljskim odnosima sa Ivanom, dok Ivan Marinković tvrdi da ste se vi redovno čuli. Zbog tog razloga sam ja tebi postavila pitanje da li se družite i privatno, gdje si mi ti već sada potvrdila da se družiš i sa Jelenom i da se Ivan i Nikola čuju, znači da Nikola sada u Eliti ne priča baš istinu. Ne, znaš što je prisno. Ja koliko znam, Nikolu su pitali da li ste vi prijatelji ili ste drugari. Znači, znaš što je prijatelj, da sedimo mi svaki dan, da imamo neke tajne, da se posećujemo svaki dan kafe i ostalo. Oni su više reality drugovi i to se nastavilo napolju. Čujemo se oko nekih propratnih stvari, da li su vezane za reality ili nešto ovako, za neke bezvezne situacije. Mi smo sad mi kućni prijatelji da se družimo svaki dan. Tako da Ivan sigurno nije osoba koji bi Nikola pričao neke svoje intimne stvari. Jer znam i da je bio čak sa njom, mislim da to ne bi rekao Ivanu. Ali što zna da može da se... Nama je Ivan ovde rekao da njemu uopšte nije jasno zašto se Nikola tako izjašnjava i ispada po Nikolinoj priči da se oni čuje eto tako s vremena na vreme. A Ivan nam je rekao ovde u studiju da se oni jako često čuju, da su u konstantnom kontaktu, da će on biti i njegova podrška. Nisam pratila to, ne mogu da ti kažem. Znam da su jedno drugom podrška, ali sada se opet skrećemo sa te teme što se tiče Ane. Da se vratim na to, to je poenta. Znači, Nikola nikada nije rekao njemu bilo šta vezano za Anu u tom smislu. Jedina istina je koju ja znam da je Nikola bio sa Anom u tom drugarskom odnosu, da su išli zajedno na kocku. Znam da se, imam poruke, da se Ana njemu javila tačan datum, sada ne znam, kada je bila gost u Narod pita, zvala ga i poslala mu je poruku Lakiću, javi se hitno, i ta poruka je unsendovana. I to je to. To je jedino što ja znam. I znam da su se čuli pre Nikolinog ulaska u reality. Ne znam, ona ga je pitala koliko para da im tražim, tipa neću ući za toliko i toliko. I to je to što ja znam. E sad, Ivanova priča, jer nam u to da se meša. Mislim, može onda dođe i da kaže da sam ja sa njim. Mislim, razumeš šta hoću da ti kažem. Dobro, a reci mi, sad dok ste vi u braku, u vanbračnoj zajednici, da li si ikad čula da on ide da se vidi sa Anom, da idu da kocku ili da ga je zvala mimo toga pred ulazak u zadrugu prošle godine? Ne, samo su se čuli to pred reality i to je to.